ljudi i dobar dan u moj novi video. Evo vidite sunce, ništa neobično, ali oko njega, pogledajte malo ako možete, to je duga. Ja ne mogu da gledam, pa vi vidite šta ima, ja ne mogu da vidim, bije mi sunce u oči. Evo ima duga okolo, kad se to zadnje desilo neka neko kaže u komentarima, ako zna. Ja nikad nisam vidjela sunce, aj dobro jesam vidjela sunce, ali oko njega duga, ej, to ne mogu da verujem. Da, znaš li ti kad se desilo ovako nešto? A? Znaš ti kad se desilo ovako nešto? Ne, nikad nisam vidjela ovo. Ja, koliko imaš godina? 75. Eto. Vidite, 76, a od tada nikad se nije ovo desilo. Duga oko sunca. Znači, duga oko sunca. Evo, ni moja baba, koja isto tako ima godina, možda par godina mlađa, ali je ovo tako baba da se ovo nikad nije desilo. Nikad ne pamtim. Možda je se desilo, ali ja ne pamtim. Pa evo, vidite. Ako neko zna kad se ovo desilo... Ne idi gore. Neću. Kad se ovo desilo, neka neko napiše u komentarima. Eto, ja vam ovo kažem. Ne znam kad je se ovo desilo. O moj Bože. Svi sad pogledajte u nebo. Mislim, gledajte obično nebo. Ali, gledajte i ovako. Dobro, sad nestaje duga. Ali dobro, bitno da sam vam snimila ako je uhvatila kamera. Ali bilo bi super da jeste. Čekajte, siđam i to je to. Hvala vam na pažnji i zapratite me dole. Mislim, ne ovdje dole. Nego, zapratite me i kliknite, razvalite ono subscribe i like. Ako biste želeli još mnogo o čudnim stvarima. Eto. Ćao.